To je vrlo važan projekat za naš posao. Mi smo u jednom od narednih konkursa pre nekoliko godina konkurisali za jedan deo tih matičnih knjiga i bila su odobrena sredstva. Evo sada smo konkurisali za ostatak tih matičnih knjiga i ove sredstva su odobrena. Tako da ćemo po završetku mikrofilmanja digitalizacije ovih knjiga imati kompletno taj fond matičnih knjiga digitalizovan i spreman i za takav način korišćenja. Radi se o iznosu od 500.000 dinara i mi smo veoma zadovoljni. Inače da kažem, naš arhiv svake godine konkuriše za mikrofilmanje digitalizaciju nekog fonda. To je dok ne nađemo među našim zaposlenima radnika koji bi to umeo da radi, dok ne obezbedimo i sredstva da sami to radimo, jedan od načina da zaštitimo arhivsku građu. Veoma važno i veoma bitno i mi smo od jutros, kako smo saznali ovu vest, veoma smo se svi ovde u kolektivu obradovali tome. Biće dostupno građanstvu na lakši način ovde, znači kada budu došli, neće morati radnik da ode u depo, da pretražuje, da traži, nego je dovoljno samo, već znate kako to sada funkcioniše u elektronskoj formi, jednim klikom dole u našem informacionom centru na kompjuteru da bude dostupna knjiga koja i podatak koji je potreban zainteresovanom građani. A vi ćete ovo pokušati do kraja godine da završite, pretpostavljam? Da, sam proces ne traje dugo, ali zbog nekih eventualnih nepredviđenih okolnosti dali smo rok za realizaciju do kraja kalendarske godine, tako je bilo i prošle godine, tako će i sada biti.